Blic počinje veliku seriju od sutra, borba polova u Srbiji. Naše žene od muškaraca žive duže 5 godina. Žene su u proseku iz godine u godinu sve starije od muškaraca. Njihov životni vek sada je 16 godina duži nego pre 6 decenija. Blic piše, cenu US Steel-a uvećao dug Košicama. Železaru platili $40 miliona. Večernje novosti na naslovnoj strani takođe o kandidaturi Srbije. Ministri spoljnih poslova složili se da je Srbija postigla napredak. Sporazum izvestan. Veruje se da će pasti rezerve. Eštonova, Srbije mesto u Evropskoj uniji, pišu sutrašnje večernje novosti. Dnevne novine Pres. Na naslovnoj strani prvi rezultati policijske istrage, navijači Zvezde bacili bombu na Piksijevu kuću. Policija pronašla DNK napadača, čekaju se hapšenja, ispituje se i da li su napadači povezani sa klanom Dejana Stojanovića Keke, piše sutrašnji Pres. Pravda, takođe na naslovnoj strani, protest policajaca u Vranju zbog hapšenja kolega u Gnjilanu. Oslobodite ih ili blokiramo Končulj. Srbi na Kosovu žive u strahu i pitaju se ko je sledeći na spisku za hapšenje, piše sutrašnja Pravda. Kurir na naslovnoj strani, Milan Ponjiger izašao iz bolnice, mali heroj ponovo hoda. Trogodišnji dečak koji je 6. decembra 2011. preživeo pad sa 6. sprata, napustio dečju bolnicu i otišao u novi dom u Žarkovu, piše sutrašnji Kurir. Alo prenosi, obožavaoci teško podnose ukidanje popularne emisije. Popović na udaru fanova Zvezda Granda. E-mailovi i poštansko sanduče Sašine produkcije zatrpani su protestnim pismima, a telefoni su se usijali od poziva, piše sutrašnji Alo. Ovo je bilo prelistavanje.